I koji je to optimalan broj pasa lutalica u gradu? Valjda je nešto Tolić rekao u tom smislu. Pa ja ne znam koji je optimalan broj pasa. Pa 200 vada ima u... U azilu ima oko 200 i sad ćemo nešto raditi na proširenju, da. Ali znate gde imamo to problem, evo sad su mi na kolega mi pričali, ja ne mogu da verujem to. Da. Da su Babušnica i da, Bela Palanka i Dimitrov, ali Babušnica sigurno, imaju ugovor za hvatanje pasa sa firmom iz Vrnjačke Banje. Aha. A sad neću da tvrdim, ali tako su mi rekli nekolegima, da izgleda ta firma pušta pse na teritoriji naša. I to sam čuo. I to sam čuo. To mi je nevjerovatno. Ko bi sad to trebalo raditi? Sanitarni veterinarski inspektor. Tako je. Bato, ako si uhvatio pse, pa moraš tamo negde u svojoj kafileriji da ih predaš.